Pozdrav fanom, uskoro Hop. Brže, nudi se. Leza. Sine. Sigurne lopte. Oka. No, pa uzmem, jedan ula žuti. Brže, napada, plavi! Dino! Hej! Okay. Dino, boka! Bogi! Brže! Širi je! Dino! Kome je Dino? Vremenska frka, onda sam ovaj rok ni bilo gde. Mora, dojte se ovdje ući malo. Kostara, šita. Ajde, Ugi! Opa, maša! Tri. Pa dobro, pripreme su izuzetno naporne bile od same situacije u Sarajevu, vremena i uslova za trening, pa je bilo nam je bolje u Međugorju, sad su najbolji uslovi, sigurno da imamo odlične uslove za nastavak rada, imamo dobre utakmice za provjeru, mislim da ćemo doći spremni za početak prvenstva. Pa sigurno da možemo, da nam je cilj napraviti neku pobjedničku seriju, imamo prvu utakmicu tu u Krupi, izuzetno teško gostovanje, mada ljudi misle da nije. Ako tu otvorimo pobjedom, imamo nekakav raspored koji nam garantuje da možemo izvući neke dobre rezultate. Ako napravimo neku seriju, kao što sam rekao, pobjeda, mislim da možemo se nadati nekom sigurno plasmanu Evrope, ali možda i nešto više.